Na drugoj sednici novog saziva Skupštine gradske opštine Obrenovac doneta je odluka o odlaganju izbora za savete mesnih zajednica, pa bi shodno toj odluci krajnji rok za njihovo održavanje trebalo da bude 6. oktobar, to jest 5 meseci nakon održavanja lokalnih izbora. Sva dokumenta koju su ljudi pripremali i prikupljali do 8. juna 2012. godine će biti uzeta u obzir i svi oni koji su se prijavili za članove mesnih zajednica, članove saveta mesnih zajednica, ukoliko nemaju potpunu dokumentaciju, oni će je dopunjavati tokom leta i to nije nikakav problem. Uglavnom treba da znaju da sve ono što su dostavili to je validno, a svi oni koji to nisu uradili, kada budemo doneli novu odluku o izbornim radnjama za nove mesne zajednice, tamo negde u avgustu i septembru, oni će imati priliku da ravnopravno stanu u red i kandiduju se za članove saveta mesnih zajednica. Do odlaganja ovih izbora došlo je zbog toga što još uvek nisu konstituisani svi organi izvršne vlasti u Obrenovcu. Doći do izvesnih promjena u javnim preduzećima i pretpostavljamo da će nam za to trebati bar još 2 sednice lokalnog parlamenta i to bi trebalo da se dogodi do nekog početka jula meseca. I ako pogledate da je datum za održavanje, predviđeni datum za održavanje izbora bio 24. jun, sigurno da bi ti izbori došli u nevreme u odnosu na ono što je u ovom trenutku bitnije, a to je konstituisanje svih organa izvršne vlasti u gradskoj opštini Obrenovac. I ovoga puta u gradskoj opštini Obrenovac naglasili su značaj ovih izbora u 29 mesnih zajednica, koliko ih ima u opštini. Bira se čovek, ne bira se predstavnik političke stranke i mislim da će to doneti verovatno neki novi život u neke mesne zajednice. Uvek je razlika između seoskih i gradskih. Gradske se ne identifikuju previše sa liderima po mesnim zajednicama, u selu je to drugačije, tamo su ti izbori mnogo interesantniji. Mi smo u poslednjih par godina radili na afirmaciji mesnih zajednica tako što su oni donosili svoje budžete, mi ih usvajali na opštinskom veću i oni su krenuli od nekih elementarnih stvari prosto da se nauče kako se vodi jedna mesna zajednica. Nismo krenuli sa previše para u njihovim budžetima, prvenstveno trebalo da prepoznaju koje su to pozicije i neke osnovne stvari koje oni mogu da troše za potrebe na svom nivou. Tako da mislim da taj razvoj mesne zajednice će se nastaviti. Saveti mesnih zajednica brojaće od 7 do 11 članova u zavisnosti od veličine mesne zajednice, a članovi će između sebe birati predsednika.